Tebi, a sto je to neka sa stikama nekim i to je ostavio sam na sto. Majke, bose moje. Hajde, vidiš. Ma tu je, sad je on godu bila kod njega pa sam stavio na sto. Koji da vidiš šta vam je stiglo. Kada šta je stiglo, reko vamo torta neka se stikala. Kaže, ajde u nestru, ako ne izda donosi. Kurac. A jebi se jebote. Kažem ti lijepo, jedan put, ako ćeš me poslušak, tako ne. Dobro se te imati. On me masira. S tim stvarima. Nisam Marko da pričamo o tim stvarima. E, nisam, dobro. A jebi ga pet puta me pitaš u 7 minuta, jedno te isto. A ne, glupo mi. I malo o čemu da pričamo mi drugome. Lepo. Skini, za lepi za frižider. Ovo je top. I samo ovako kako ide, brate, malo ravno. Malo samo ravno. Ove filmske trakice, to možeš lepo iznad kredit. Za tebi, Matej, za tebi šta. Sićaš s kacunom. Šta će meni torta? Ja nit zagljivljam, nit... Kad skinemo, možemo... Prvo jedno ponesi, jer će ti se okinuti. Sada ćeš, brate, evo, gledaj. Šta, ja ne znam, šta ću rekao? Dobro, napriš traku, kapiraš ovako i ovako spojiš se. Možeš iznad gledala. Imaš one citate, ali tako ono gledala. E pa iznad one drvene. Čekaj. Hoćeš iz srca. Skupne ruku. I ona mogu da se lepi, ja zalepim. To je to, Karim, sam. Ne, ne može. Ja sam maher, da je torta. Dim poznati. Dobra. Podigne. Evo ti, Miki. Jogurt. Kao stalo ko zatakao. Torta, kao. Neće, neće, ne znam izu. Da ću li izu. Da ti sečem tvoj zvod. Hajde jedno parče. Sad ću dođe. Samo završim obrvu, dobro.
žao kad nisu prave slike. Zato što imam rupe na zidu ovdje od starih slika. Danas vam mesečnicu? Da. Gdje mi? I ja njih šta sam poslije vidu godišnicu. Čokoladni imaj puding, jel? Mhm. Ma puding. Da, dobro. Može neći. Zoljene torte bila najbolja u Beću početku, znači. Pa to je sigurno neko mama možda pravila. Sjeci i neven. Šta to je? Na njoj za kasnije. Gdje si hići? Propo. Da se vadi. Kako si bio dragi hić mi tek kad si došao. Samo na prvom jednom. Dva, tri začina za sve. Nemam, brate. Ovo je nemoguće, zato što ovaj fondan je strašan. Dobro. Oduzmem torte. Znaš šta nima? Šta slavimo? Osveti Mita. Imen dan. Imen dan. Kome je poslao? Sveti Mita. Sveti Mita. Znači za tebe. Kić mi svršio u čega kad je vidio tortu. Ovo.